Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Večeras ćemo govoriti o položaju izbjeglica u Srbiji, ali i o obeležavanju vojne akcije Oluja 4. avgusta. Moj gost večeras, gospodin Miodrag Linta, narodni poslanik i predsednik Saveza Srba iz regiona. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, ja bih najpre, pošto sam pomenula već obeležavanje vojne akcije Oluja u Hrvatskoj, vi ste rekli da ove godine očekujete da neće biti ništa različito od prej prethodne, dok neki analitičari su, kažu da će Hrvatska konačno postati svesna uh, zločina i da će se možda čak i izviniti. Tu Koliko iz, je to realno? Tu izjavu da će Hrvatska spustiti loptu vezano za obilježavanje zločinčke akcije Luja je ja rekao hrvatski analitičar Žarko Puhovski. Brojne činjenice jasno pokazuju da to jednostavno nije tačno. I ove godine će se najviše hrvatski zvaničnici i hrvatska predsjednica i hrvatski predsjednik vlade i predsjednik Hrvatskog sabora okupiti u Kninu i tamo će govoriti uobičajne lažne teze da je Oluja bila politički opravdana akcija da je bila etički čista i da je bila briljantno izvedena vojna akcija također i ove godine samo ne u Kninu, u trošku Hrvatske države nastupiće će pjevač Marko Perković Thompson, ovaj put u Slunju na Kordunu, pjevač koji pjeva o klanju Srba, koji pjeva pjesme koje šire mržnju prema svemu što je srpsko, pjevač za koga je hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović rekla da je njen omiljeni pjevač čije pjesme pušta svoje djeci. Zamislite da je obrnuti slučaj da imamo pjevača u Srbiji, a nemamo ga na sreću, koji pjeva o klanju Hrvata ili klanju Albanaca ili klanju Bošnjaka. To bi izazvalo rezoluciju jednostavnog parlamenta i rezoluciju ujednih nacija i Srbija bi došla na stup srama. To je ključni problem u stvari problem dvostrukih standarda međunarodne zajednice u posljednjih 27 godina, dakle od početka Jugoslavijanske krize, pre svega zapadne sile i dalje zastupa jednu lažnu, besmislenu tezu da su Srbi glavni krivci za ratove 90. godina, da je srpska strana zločinačka agresorska, a da su Hrvati, Bošnjaci, Albanci, tobože nevine žrtve koji su vodile oslobodilačke ratove takva matrica, takvo ponašanje međunarodne zajednice prizvodi stavnu napetost u regionu i takva politika zapadnih sila nikada neće moći dovesti do pomerenja na ome području. Samo promjena politike zapadnih sila politika istih standarda prema svim narodima koje žive na prostoru bivše Jugoslavije, isti standardi prema ratnim zločinima, isti standardi i poštovanje svih žrtava, poštovanje, odnosno vraćanje svih otetih imovinskih sečanih prava može dovesti postepeno do uspostave poverenja među tim narodima, do pomirenja, a time e, dovesti do trajnog mira i stabilnosti ovoga područja. Bez politike istih standarda to jednostavno nije moguće. Dakle, da rezimiram, što tiče e, obilježavanja zločinačke akcije Oluja, ona je za nas zločinačka akcija, neće biti ništa novo, sve će biti po starom, jer jednostavno u hrvatskom narodu nema spremnosti na suočavanje sa svojom zločančkom prošlošću, ne samo iz vremena 90. godina, nego pre svega iz vremena zloglasne NDH, kada je počinjen pravi genocid na srpskim narodom na području današnje Hrvatske i Bosne i Hercega. Ali protirano je li tako po nekim podacima konačnim tako oko 220.000 Srba tada i kako je moguće da oni prosto ne postanu nikada svesni toga da se prosto izaći i kada doći do tog nekog izvinjenja? Vi kažete je da to je jedan čitav proces, evo na velice šta je sve potrebno da se uradi, ali kad bi to realno moglo da se očekuje? Tačno je da je u zločačkoj akciji Luja protirano preko 220.000 Srba, dakle sa područja Sjernan Dalmacije, Like, Kurduna, i banije, ali u Srbiji se često zaboravlja a, a, jedna stvar. A, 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 akcija Luja je samo završni čin etničkog čišćenja Srba. Mm. Ne treba zaboraviti da etničko čišćenje Srba počinje faktički od a, dolaska a, tuđmana i HDZ-a na vlast, aprila, nevo, maja 1991. Mm. godine. Mi smo a, imali a, a, niz zločačkih akcija koje su bile vertira Oluji kao najvećoj akciji. Imali smo proterivanje oko 70.000 Srba sa područja Zapadne Slavonije u jesen 1991. godine u tri zločinačke akcije Otkos, Orkan i Papuk. Imali smo zločinačke akcije tokom 1992. 3. 4. 5. godine to su Medački džep policiji Miljevački plato i Maslenica na području Sjeverne Dalmacije i imali smo završni čin etičkog čišćenja Srba na području Zapadne Slavonije, to je bljesak 1. maja 1995. godine. Također, ne treba zaboraviti činjicu a, masovnog proterivanja Srba sa područja hrvatskih gradova, gdje nije bilo ratnih dejstava. Prema jednom izvještaju specijalnog izlazanika generalnog sekretara jednih nacija a, maja 1993. godine, samo do tada, dakle u prve dvije godine rata, sa područja a, sadašnje Hrvatske je 251.000 Srba. Kad uzmem obzir a, bljesak u luju, to je ukupno za vreme rata sa područja sadašnje Hrvatske je oko pola miliona pa, Srba. Da. Podsećujem da je po popisu stavništva 1991. godine a, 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 registrovano 581.000 Srba. A ako uzmemo obzir Jugoslavene i značajan broj Srba koji se već tada u antisrpskoj atmosferi plašili da se izjasne kao Srbi, realan broj Srba koji je živio u uoči rata u Hrvatskoj 1991. godine je bio je oko 700.000. 10 godina kasnije popis iz 2001. godine registro je 201.000 Srba. Dakle, razlika između 700.000 1991. i 201.000 deset godina kasnije, jeste 500.000. Či znači, 500.000 je protirano i uvek kad govorimo o tome treba pominjati da a, oluja je samo završni čin etičkog čišćenja Srba. Naravno, da nije realno očekivati a, da će hrvatski narod, hrvatsko društvo se suočiti a, u skorijem periodu i pitanje da li će uopšte doći do toga Iz nekoliko razloga. Prvo, a, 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 hrvatski narod a, a, u Tuđmanu i HDZ-u vidi onu priličku opciju koja je ostvarila a, a, san, a to je stvaranje a, hrvatske države sa što manje Srba. Postala je alternativa da je Franjo Tuđman i HDZ htjeli a, stvaranje a, multijetičke hrvatske države koje bi Srbi ostali konstitutni narod. Jer su zaslužni za stvaranje Zavnovske Hrvatske e, u sadašnjim granicama, a ona je temelj e, današnje Hrvatske i današnjih granica, onda bi ono putio jasnu poruku od da 1991. godine Srbima, da su oni građani Hrvatske, da će biti poštova njihova nacionalna, ljudska i sva druga prava, ali to nije bio cilj. Cilj je bio stvaranje e, e, skoro etičke i čiste Hrvatske države i tužbin je to rekao kroz nekoliko svojih izjeva. Jedna od njih jeste da će Hrvatska biti stabilna samo ako broj Srba bude ispod 4%. Također hvalio se da je srećan što njegova žena nije jevrejka i što nije ne, što nije ne hrvatskog porijekla. Zatim rekao je da a, rata u Hrvatskoj ne bi bilo da ga Hrvatska nije željela na jednom mitingu 1992. godine na trgu Bana Jeličića. Sve to pokazuje. Tuđman je slopio save sa ustaškom emigracijom. Za znači, ministra odbrane je postavio poznatog Ustašu, Gojka, Šuška. Sve to pokazivalo da Hrvatska znači, nastavlja to je politiku a a Ante Pavelića. Proces, da. E sada, postala je mogućnost da međunarodna zajinca politikom istih standarda što, nažalost, nije desilo a, to mijenja. Uh, jedan od instrumenta politike zapadnih sila je bio Haški tribunal. To je bila prilika da li međunarodna zajednica želi zaista trajni mir i stabilnost, da li želi uh, iste standarde prema svim narodima na ome području ili ne. To se najbolje vidi u suđenju gotovini i Markaču. U prvostepanoj presudi da 1400 strana Brojnim činjenicama je pokazano da je Oluja zaista bila udruženi zločanički poduhvat sa ciljem nasilnog i trajnog pretarivanja srpskog naroda sa svojih vekovnih područja. Međutim, tada se omješala politika i godinu i po dana kasnije, novembra 2012. godine, žalbeno vijeće Haškog tribunala preglasavanjem 3 prema 2 oslobađa Gotovnu i Markača. Nisu ovdje u suštini toliko važni Gotovna i Markača tom oslobađućim presudom faktički je amnestiran zločinački režim Franje Tuđmana. I amnestirana je njegova ratna politika, politika stvaranja etnički čiste Hrvatske države. To je bila jasna poruka u Hrvatskom narodu da to što su oni radili, što su protrali pola miliona Srba, što su po hrvatskim gradovima minirali preko 10.000 de, srpskih kuća i lokala, oteli stranarska prava, nisu splatili penzije i tako dalje, oteli poljoprivredno zemljište, radni staž, dinarsku deviznu štednju, da ta politika nije osuđena od međunarne zajince, da su oni radili ispravno i faktički od tada, od oslobađajuće presude, u Hrvatskoj počinje novi proces povratka a, a, u retoriku početka 20. godina. Otvr, ide proces otvorne rehabilitacije ustaštva i ustaške ideologije. To se poklopilo sa činjenicom da je Hrvatska 1. jula 2013. postala puno član Evropske unije. Tada se gasa reflektor Evropske pa unije. Ona se negdje obavezala da će, da će ispitati zločine sve. Hrvatska se da. ugovora o pristupanju krajem 2011. godine obavezala za nekoliko stvari. Jedan od njih je da će procesirati sve ratne zločine, da će raditi na razvoju krajačkog područja i da će dosljedno sprovesti ustavni zakon o pravima naslednih manjina koji garantuje zapošljavanje Srba u javnom sektoru s jedne strane i slobodnu upotrebu Čirilice i srpskog jezika s druge strane. Međutim, I šta se desilo? kako međutim, žive Srbi sa to? Je, kad je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, očito je međunarodnoj zajednici prevladala i ona stara politika da je Hrvatska saveznik Vašintona i Brisela da treba zažmuriti na sve te stvari da se i da treba da. prosto posti jasnu poruku da go, god, Hrvatska mm -hmm. saveznik mm -hmm. da će Evropska unija, Berlin, Brisel i Vašinom tolerisati o, no, rehabilitaciju ustaštva, da će tolerisati kršenje ljudskih prava Srba, da će tolerisati neprocuiranje zločinja na srpskim civilnim zrbljenicima. I nažalost imamo sadašnje stanje da a, je Marko Perkvist Thompson kome je zabranjeno da organizuje koncerte recimo u Sloveniji u Austriji, slobodno to čini u Hrvatskoj i tu se vidi licemjer e, politike zapadnih sila znači za jedne nešto važi, za druge ne važi A oni 1805, čini mi se da imam dobre podatke, nestalih Srba, e, šta će se sa tim, šta se s tim događa, kako Pa u u, u zločinačkoj akciji Loja pogunalo je nestalo blizu 2000 Srba, od toga a, oko dve trećine su bili civili, od ukupnog broja skoro trećina su bile žene. Tu se vidi e, po strukturi srpskih žrtava uh -huh. u akciji Oluja da cilj, prvenstveni cilj nije bio uspostava integriteta Republike Hrvatske na tom području, nego je prvenstveni cilj bio pretvarivanje Srba. To se vidi po činjenici da je bombardovana izgrička kolona. To se vidi po činjenici da su ubijani srpski civili u desetinama srpskih mjesta. To se vidi po činjenici da je napadno luju počeo ne na prve borbene linije od strane Hrvatske vojske, na borbene linije Krajiške vojske, nego je pre svega počeo masovnim garantiranjem Krajiških gradova. I zato imamo veliki broj žrtava u civilnom stavništvu. I to je sve korektno prikazano u prvostepenoj presudi Hačkog tribunala, kao što sam rekao, na 1400 strana. Ali šta vredi kad se tu onda mješa politika Vašintona i, i kada Hažarbonove vijeće potpuno ignoriše te činjice i oslobađa gotovno Markača i time faktički amnestira a, tu zločinačku politiku režima Franje Tuđmina. Činjica je bila i bilo je najava da bi faktički da je bio živ optužnicu dobio i Franjo Tuđman. Ali očigledno i da je bio živ na primjeru gotovine Markača on bi bili oslobođeni. Uvijek ponavljam ne treba zaboraviti brojne zločine nad uh, uh, Srbima u uh, Hrvatskih gradovima. Mi imamo strašnu činjenicu da je u Sijskoj okolini ubijeno oko 600 Srba. Da je brojne činjice pokazuju da je, da, su, da je državni vrh Hrvatske znao za te zločine eskadrona smrti uh, u Sisku. Mi imamo a, uh, masovna obista Srba u Gospiću, u, u, Zadru, u Karlovcu. Uh, imamo hrvatski mit o Vukovaru, uh, da je navodno srpska strana je na započeo rat u Vukovaru. To je potpuna laž rat u Vukovaru počinje septembra 1991. godine kada je Jugoslavijska narodna armija prosto bila prinuđena da reaguje, da deblokira kasarno i ona u, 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 tome gradu e, kojoj su hrvatske paravojne formacije prekinule struju, prekinule vodu i prekinule dovoz hrane. Do septembra 1991. do početka rata e, prema podacima srpskog udrženja a, a je djeluje u Hrvatskoj protiv Zaborava sa konkretnim činjicama ubijeno je preko 120 Srba a o tome se ne o tome govori, govori. ovde se samo da. priča o Vukvaru kao o hrvatskom da, da. gradu a, žrtvi znači, a, a, mislim da je važno da naša strana stalo o tome govori ono što ja nisam bio zadoljno prekonom periodu jeste rad našeg tužilaštva za ratne zločine mm -hmm. ja sam imao nekoliko sasnaka sa bivšim tužilacom za ratne zločine Vladimirom Vukčevićem Donio sam mu niz materijala o zločinima nad Srbima u Hrvatskoj. Nažalost, e, gospodin Vukčević nikad nije smatrao za shodno da u slučaju ko Hrvatska neće da reaguje i neće da procesuira zločine nad Srbima, da, da naša strana pokrene istrage, odnosno naše tužilaštvo, da podigne optižnice i u krajnjem slučaju da raspiše potrednice protiv komandanata hrvatskih vojnih jedinica u čijoj su nadležnosti počinje zločini. Podsećam s druge strane da je E, hrvatska strana uhapsila 165 Srba a, oni se bave o, samo ni, Srbima, njihovim potenicima. Da. Znači, od 2001. I to bez dokaza. E, najčešće je bez dokaza, bez dokaza. Naravno, mi je ovo jasno stav. Svako onaj koji je počinio rati zločin, znači, koji je mučio ili ubio zrebenike mm -hmm. ili civila, treba da bude kažnjen. Mm -hmm. Uh, u rijetkim slučajima imamo procesiranje zločina proti Srba u Hrvatskoj, međutim, uh, ako dođe do pravoslažne presude, te su presude toliko male da su više u funkciji ruganja žrtvama da, da. nego u funkciji pravde. Da dakle, hrvatsko pravosuđe je etički motivisano pravosuđe, Uh, ista stvar, kad govorim, uvek uh, želim to pomenuti, jeste vezano za polemljona protivnih Srba u Federaciji BiH. I pravosuđe BiH je etnički motivisano, uh, tamo se samo sudi uh, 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 Srbima, a ignorišu se brojni zločinje nad Srbima, veliki zločinje, da, da tako kažemo, i dobrovoljačka u Sarajevu, i uh, Tuzlanska kolona i brojni zločini jedinica Nasera Orića u Srednjem Podrinju, u Bosanskoj Posavini, brojni zločini 5. korpus armije BiH u 13 zapadokrajevskih opština, od Bihaća preko Bosanske krupe, Sanskog mosta, Drvara, Glamoča, Grahova, Petrovca, Donjeg Vahufa, Jajica i tako dalje. Strašni zločini na crbima u Sarajevu, preko 500 logora je evidentirano, za Srbe koji su postudali za vreme BiH u Sarajevu. To isto je bliže to isto je bliže boljare Zajinca. Pa pogledajte hašku tribuna. Ne možemo samo zaboraviti, je l' tako? Da znači velika odgovornost je na nama, na Srbiji, na našim institucijama da uradimo jednu stvar, da nikad ne zaboravimo što se desilo našem narodu, da o tome pričamo, da naše tužvarstvo bude aktivnije u tome pravcu. Ono što ja posebno želim da pohvalim jeste Činica da je prije dvije godine bivša vlada Aleksandra Vučića donijela istorijsku odluku u saradnji sa vladom Republike Srpske da se 5. august a, proglasi danom sjećanja na sve stradale i prognane Srbe i da se jednim velikim skupom na godišnjem nivou 4. augusta uoči 5. augusta, znači uoči dana sjećanja na prognane Srbe, a, ovaj, okupi desetine hiljada prognanih Srba, njihovih prijatelja i da se to bilježi a, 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 govorima uh -huh. i predsnika Republike i predsjednika Republike a, Srbije i predsjednika Republike a, Srpske da tu bude njegova svetost pat, patrijarh srpski Irinej, budu predstavnici izbiljučke progledničke populacije. Dosta smo imali takva dva velike događaja, 2015. u Rači, uh -huh. prošle godine u izbiljučkom naselju Busije, ove godine ćemo imati dakle u petak 4. augusta veliki skup da će se okupiti desetine hijada naših zemljaka u novoslavskom naselju Veternik preko Drinske Srbi e, osjećaju da je prvi put od završetka rata 1995. godine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini država i državno rukovodstvo priznalo njihovu tragediju da je obilježava na najviše državnom nivou to je velika stvar i to je jedan, to je jedan od dokaza da država Srbija neće zaboraviti brojne zločine nad svojim narodom zapadno od Rine i Dunava i također želim da pozdravim izjavu predsjednika Vučića koji je oštro u Vašingtonu prilikom njegove posete i razgovora sa američkim zvaničnicima jasno sudio izjavu američkog ministra odbrane Jamesa Matisa koji je rekao da je zločečka akcija u Luje bila veličastven poduhvat. Gospodin Vučić je jasno rekao o kakvom mi veličastvenom poduhvatu i o kakvim pohvalama govorimo kada imamo preko 2000 ubijenih Srba, od toga dvije trećine srpskih civila. I to su činjenice koje niko ne može sporiti, koje uvek ponavljam je otvrdio Uh, uh, prvostepeni uh, sud Haškog tribunala. Hrvatska 5. august slavi kao dan pobede ili dan zahvalnosti za, za vojnu akciju Luja, a Srbija nema u obronutnom slučaju taj dan, evo, na primjer, kad govorimo o potočarima. Znači, to je samo... A gledajte, e, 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 Hrvatska o Luju s... znači, slavi kao, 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 kao dvostruki praznik, i, kao dan hrvatskih branitelja i kao dan domovinske zahvalnosti, dan pobjede i ili nešto slično, to je uopšte nije važno, ali je važno što je Srbija na na tom državnom nivou mm -hmm. sada a, na dostojanstven način žali i pominje svoje nevine žrtve. S druge strane, e, ovo što ste pomenuli, politika dvostrukih standarda međunarodna zajednice e posebno se jasno vidi na slučaju Sebernica. Vi na prošlo Jugoslavije realno imate brojna mjesta gdje su izvršene zločini. i činjica jeste i to niko s naše strane negira da su zločine činili pojedini pojedinci, grupe sa srpske strane a to Srbiji pa, pa, pa. nije bio problem da prizna naravno i, I da, da o tome izvredna. govori da. i da je spremna nema potrebe da se ovaj, Srbija tu izvinjava dovoljno je da Srbija i svaka strana uh, produciranjem onih koji su izvršene zločine dokaže da se ne slaže da se ne kaže mogu ubijati zrbenici i civili. Ono što je problem što međunarodna zajednica svoju pogrešnu politiku je pokušala da prada na način što je izdvojila jedan od brojnih zločina na prostoru Bivše Jugoslavije to, su, to je Zrebrnica i taj zločin proglasila genocidom. Da, ona je prosto sa sada... krajnim da... ciljem da a, a, optuži srpsku stranu da je počinjela genocid i da to bude jedno dokaza da je Srbija i srpski narod glavni krivci za oružene sukube na prostoru Čegoslavije. Podsećam da od 92. do 95. godine jedinice nasera Orića a. koje su bile u zaštinoj zoni koje su proglasnale jedne nacije, su upadale na srpska sela i ubile u te tri godine preko 3000 Srba. Sad imate skandaloznu činicu da e, sedam dana prije e, komoracije bošničke žrtvama u Potočarima imate komoraciju srpske žrtvama u Bratincu gdje dolaze najviše izvanječnice Republike Srpske gdje dolaze predstavnici vlade Republike Srbije i gdje neće da dođu predstavnici međunarodne zajednice. Znači, umislom međunarodne zajednice kaže hajde da e, u istom formatu naši predstavnici dođu na komoraciju srpske žrtvama u Bratuncu i da onda sedam dana kasnije dođu na komeraciju u bošničkim žrtvima u potočarima. E to bi bila politika koja bi mogla vremenom da dovodi do uspostave pomerenja. Jer svaki normalan čovjek, bez obzira koje nacije i vjere, ako vidi da međunarodna zajednica poštuje jednako i srpske žrtve, i bošnjačke, i albanske, i hrvatske, i ako ima isti odnos prema ratnim zločinima i traži sankcionisanje i srpskih, i albanskih, i bošnjačkih, i hrvatskih zločinaca, to će kod običnog naroda stvarati utisak o pravdi. Da je želja međunare zajednice istina i pravda, a to je temelj stvaranja trajnog mira i stabilnost u ome području. Mi imamo s jedne strane deklarativne priče među zapadnih sila da žel, i njihovih zvaničnika da žele mir i stabilnost i pomerenje. Rekla je i predsednica Hrvatske Kolinda, pomenuli ste, to sam htjela da spitam, ona da. je, čini se naklonjena politici Srbije, to smo videli i kako je došla na inauguraciju kao predsednik Aleksandra Vučića, videli smo sve ma kakvi, uživo. Ma kakvi naklonjena I... Srbije, znači Kolindar Grabar, što se neki utisak da jeste za dijalog, zar ne? I da Kolina i da, se neke jeste reši. za deklarativni. A onda imamo um, dijalog, znate? To deklarac. to vam je znači ja e, kažem da sam za dijalog, dođem na inauguraciju predsjednika Vučića, pa nije Kolinda Grabar Ketarević došla u Beograd na inauguraciju predsjednika Vučića što ona to htjela? Očigledno da je to bio signal uh e, pojedinih zapadničkih strana moći da trebaju predstavnici država naslednik na prostor Jugoslavije da dođu na inauguraciju u Beograd. Kako mi možemo da vjerujemo u iskrene namere hrvatske presnice kad ona obožava pjevača koji pjeva pjevao klanju Srba, Marke Perkovića Tomsona? Kako mi možemo da vjerujemo u iskrene namere hrvatske presnice kada, on, kada Hrvatski sabor je proglasio pokrovitejstvo nad komoracijom u Blajburgu, gdje su ubijeni Ustaški zločinci 1945. godine. Hrvatska predsjednica je nekoliko puta išla u Blajburg zajedno sa ostalim hrvatskim zvanjšnicima i tamo ima jedna tabla na kojoj piše U čast i slavu poginulim hrvatskim vojnicima. I pored tih riječi na tabli stoji Ustaška šakovnica sa početnim bijelim poljem. I tu hrvatska predsjednica i ostali hrvatski zvanjšnici postavljaju cvijeće. Hrvatska predsjednica neće da zvanično dođe na komoraciju srpskim žrtvama o gdje je pobijeno stotine hiljada Srba, Jevreja ne, ne, i Roma. Je nikako, Mi imamo od kraja prošle godine evo, punih osam mjeseci skandal u da u Jasnevcu imamo jednu spomen ploču ubijenim Kosovcima sa ustaškim, sa ustaškim a, slovom U. Znači, osam mjeseci Hrvatska država i Međunarodna zajednica ćuti da a, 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 na stratištu, na Balkanskom Auschwitzu se a, Hrvatska sprda sa stotinama hiljada srpskih žrtava, romskih žrtava, jevrijskih žrtava i da se sprda sa njihovim potomcima. Znači, mi imamo skandalnu zločinicu da od 1993. godine Hrvatski sabor je donio odluku da se preživeli Mustašama i domobranima, dakle pripadnicima poražene vojske koja je ratovala na strani fašizma, odnosno hitlerovske koalicije, isplaćuju penzije. Mi imamo, pored Jasnovca, imamo spomenik u Bijenim Ustašama u Sisku. Imamo spomenu ploču u Kutinu, u Splitu. Znači, NATO, zainca, ne, na to međudarodna zajinca... A pa Rome. je najviše činim se sadalo u Jasnovcu. O tome nikad niko nije pričao. Pa nije tačno. Mislim da je tako pa ne, bio najveći broj. Znači, procene govore da je ukupno da. jasno stradalo oko 700.000 žrtava od toga uh -huh. ovaj, uh -huh. preko 500.000 uh -huh. Srba uh -huh. znači oko 80 do 100.000 Roma i uh -huh. uh, jedno od 50 do 80.000 jevreja ali znači to su približne procede ali ubedljivo najveći broj ubijenih u Jasnovcu uh -huh. su Srbi kojih je realno bilo i najviše u NDH, dakle na području današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dakle, u Hrvatskoj čitava današnja Hrvatska, kad je pogledate, se faktički, suštinski smatra da je ona nasljednik zloglasne NDH, a ne nasljednik partizanske, zavnovske Hrvatske, koja je nastala na trećem zasjedanju Zavnoha u Topuskom 1944. godine, gdje je u tadašnjoj deklaraciji jasno rečeno da su nosioci suverenosti i konstitutivnosti u federalnoj Hrvatskoj zajedno Hrvatski i Srpski narod. Ne treba zaboraviti činjenicu da je do kapitulacije Italije antifašističku borbu u Hrvatskoj nosio Srpski narod koji uzao oružje u ruke da se spasi od potpunog uništenja, od potpunog nestanka zbog jednostavne politike Pavlićevog režima. Tek hrvatski narod masovnije prilazi partizanima posle kapitalacije Italije i kad je bilo jasno svima da nestankom Italije se približava kraj hitlerovskoj koaliciji, da će pobjediti snage na čelu sa Engleskom, Amerikom i Rusijom. Tada počinje masovni, ovaj, masovni dolazak Hrvata u partizanske jedinice. Međutim, 91. godine, odnosno 90. godine, u decembru 90. godine, Hrvatski sabor ukida konstitutivnost Srba, svodi ga na nivo nacionalne manjine. Čak Srbi nemaju ni manjinska prava tada garantovana. I šalje se jasna poruka rekimentacijom Ustašva, dozvoljavajući poratak Ustaške emigracije, da se Srbima sprema 1941. godina. To je bio razlog zašto Srbije uze, uzele oružje u ruke. Nešto oni vole da ratuju, što su opravdano strahovali da će se ponoviti 1941. godina. A da li su Srbi u Hrvatskoj i dalje građani drugog reda? I kako je povratnicima? Srbi u Hrvatskoj su ne samo građani drugog a oni su građani trećeg, četvrtog reda. Osnovni problem, i to želim uvijek da pravim paralelu, preostali Srba u Hrvatskoj i preostali Srba u uh, Federaciji BiH uh -huh. jeste diskriminacija. Znači, i u dijelu zakonodavstva i od strane nadležnih, državnih i regionalnih vlasti. Vi u Federaciji BiH je, ži, u Federaciji BiH je po popisu tovništva 1991. godine živelo blizu 600.000 Srba. Sada ih ima uh, po popisu, nedavnom popisu 56.000. Dakle, 500.000 uh, Srba sa područja današnje Federacije BiH je protirano a a a državne vlasti i u Sarajevu i u Zagrebu znači nastoje da svojom politikom diskriminacije spreče opstanak Srba na tom području a, evo evo dajme, jedan primer za Hrvatsku. A, Hrvatska je u prekodnom periodu, posebno od 2001. godine, od dolazka doslovske vlasti uložila preko 700 miliona evra svog kapitala u Srbiju. Hrvatski kapital nesmetano posluje u Srbiji. I to je evropski standard. Da. I mi to poštujemo. S druge strane, tamo Hr Hrvatska ne, o, da. pravi prepreke, obstrukciju da srpski kapital uđe u Hrvatsku. Uh -huh. Uh -huh. Uh, vi u Srbiji imate veliki broj uspješnih poslovnih ljudi koji su so rodom i porijeklom sa područja uh, Severne Dalmacije, Like, Banje, Korduna, Istočne, Zlapodne, Slavonije i koji imaju želju... Ne, kompanije dobro funkcionišu. Koji imaju želju da dio svog kapitala ulože u svoje rodno selo, u svoju opštinu, u svoju regiju i da pomognu zapošljavanje dijela svojih komšija, prijatelja, poznanika s jedne strane i naravno da ostvare određeni profit. Hrvatska stalno govori da je jedan od strateških ciljeva hrvatske politike ravnomjerni ekonomski razvoj svih njenih e, krajeva. A zbog čega onda Hrvatska ne dozvoljava Ako se već deklarativno zalaže da se razvija i i, i područje koje je sada dio hrvatske države, da se tamo uloži kapital i da ljudi se tamo vrate i normalno žive. To nije cilj. Hrvatska je spremna da žrtvuje krajiško područje, potreba da žrtvuje i dio ovaj Hrvata samo da se Srbi ne vrate i da se cement etničko očišćenje. Mm -hmm. To je jedan od načina, znači što se sprečava ekonomski razvoj. Drugi način, rekao sam, jeste stalar stalno raspesivanje potrdica, pokretanje is, istraga, podizanje optužnica, da se krajičke Srbi drže u stalnom strahu, da se ne vraćaju svojim kućama i da se dolaze u Hrvatsku da se bore za svoja prava. A ako odu tamo, šta oni rade? Od čega oni žive, mislim, oni ljudi koji se vrati? A ljudi teško žive. Tamo se a, po, po zvaničnim podacima s kojima hrvatska barata, a koji su lažni, formalno pravno u Hrvatsku se je vratilo 133.000 srba. To su svi oni pojedinci koji su uzeli takozvani poradnečki karton. Mm -hmm. Međutim, istraživanje kancelarije UHCR-a u Zagrebu je pokazalo da je 30, od 133.000 srba koje se formalno vratilo stvarno ostalo da živi tamo oko 38%. Ili svega 50.000. 40% i 3% se ponovo vratilo u Srbiju Republiku Srpsku, a 17% je umrlo. Od tih 38% koji se stvarno vratilo i živi u Hrvatskoj ili oko 50.000 je uglavnom stavništvo starije životne dobi, koji i dobar dio živi od te penzije koju su dobili i koji tamo obrađuju baštu, komad zemlje i Uh, imaju elementarne uslove za život. Mali broj ljudi srednje dobi, koji imaju djecu, se tamo vratio. Znači, jedan, kažem, jedan razlog je ekonomski, nema uslova. Drugi razlog je strah uh, od uh, hapšenja, od poternica, od prijevođenja. Jer, faktički, ako ste bili, ako je Krajiški Srbin bio jedan jedini dan u vojci ili policiji Republike Srpske Krajine, on uvijek mora da strahuje da će 22 godine za ošetka rata neko pokrenuti istragu, da će neki Hrvat reći Petar Petrović je vidje 91. treće pete da je uradio to i to, on može biti preveden, može biti podinuta optužnica i može biti osuđen, iako nema nikakvih konkretnih dokaza. Zato što je to etički motivisano pravosuđe i što je tamo i dalje važno da se priča priča, odnosno mi, to srpskoj agresiji, srpskim agresorima, i o hrvatskoj strani kao nevinoj žrtvi. Treći razlog činjica da Hrvatska ne poštuje, kažem, neobičnjeg ustavni zakon o pravima nasnih manina. Vi imate strašnu činjicu da vam u nizu krajiških e, e, mjesta od dvora, Kostajnice, Petrinje, Gline, zatim na Kordunu, Topuskog, Vrgimosta, Vojnića, Krnjaka, zatim u lici Donji Lapac, Gračac, Udbina, Korenica, u Dalmaciji, Benkovac, Knin, Obrovac, rade službenici hrvatske nacionalnosti koji putuju iz velikih, većih hrvatskih gradova iz Iska, iz Kalovca, iz Splita, iz Zadra, i Zagreba samo da se spreči zapošljavanje srpskih srb, obrazovanih srba, profesora, doktora, sudija, policajaca da bi se održala da bi se cementiralo etičko čišćenje. da bi se vratilo nekoliko hiljada obrazovnih Srba koji bi se zaposlili u da, javnom to sektoru, to, to bi, značilo srednje. povratak i, i djece, to bi značilo potrebu da se poštoje srpski jezik i čirilica, njima to nije interes. Dakle, međunarodna zajednica čuti na elementarnu činjenicu da je Hrvatska, da bi ušte počela proces pregovara s Europskom unijom, a to je, bio, to je bila 2000. -tota godina, oni su morali da 2002. -tota godine da donesu taj ustavni zakon Međutim, prošlo je 15 godina od završetka rata, on je dalje mrtvo slovo na papiru. I to je jedna dokaza politike dvostrukih standarda Evropske unije i Amerike. A kakva je situacija sa izbjeglicama trenutno u Srbiji? U Vojvodini ih ima, je li tako, najviše, evo i poklinski eh, premijer Igor Mirović je rekao da će u narednih 5 do 7 godina pomoći svim izbjeglim licima da će se oni prosto integrisati. U društvu će se izbrisati ta razlika da se više neće prosto zvati izbjeglice, će oni biti građani, da ne budu kao građani drugog reda kao što su u Hrvatskoj, nego da prosto budu uvaženi. E sad, eh, reći i o stanovima, je tako, koji su, evo, Pazovi je takođe, kad se već nalazimo ovde, da kažemo, ovaj, dosta stanova za izbjeglice sagraći. Ono što je dobro, što je uh, nedavno uh, započala realizacija takozvanog regionalnog stambenog programa mm -hmm. uh, u kojem učestvuju i Hrvatska, i Srbija, i Bosna, Bosna. Hrvatska i Crna Gora i u kviru toga programa formiran je jedan fond mm -hmm. i prikupljeno je uh, više stotina miliona evra da se pomogne rešavanje ključnog problema integracije protivnih lica, to je pitanje stanovanja. U kviru toga regionalnog stavnog programa imamo četiri segmenta. A, a, za, ona, za one porodice koje su počele da grade svoje kuće, a nemaju sredstva da ih završe, dodjeljuju se paketi građevinskog materijala. Za one porodice koje imaju svoje placave, imaju mogućnost da dobiju montažnu kuću. Za po, izlječke porodice koje nemaju ništa, Postoje dva programa, odnosno dva, dva elementa. Jedan je dodjela stanova i drugi je kupovina sredskih imanja. Taj program je zaživio. Ja apelujem pre svega na komisarijat za izbjeglice Republike Srbije kao državnu instituciju da maksimalno brza realizaciju toga programa da sramota je da d, da, da, 22 godine za rata mi imamo izbjegličke porodice koje dalje nisu svoje na svome, koji dalje plaćaju kiriju. Ja sam više puta ponovio i kritikovao odnos Srbije prema protivnim licima. Država Srbija je imala veliku priliku, posle završetka rata 95. godine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, da jednim državnim programom pomogne rešavanje stamenog pitanja stotina hijeda protivnih Srba. Da im jednostavno, ako ne želi, besplatno, da im je dala povoljne kredite, da im je dala kredite od 20-30 hiljada tadašnjih maraka, ljudi bi sagradili kuće kupili, ili kupili sredska imanja ili kupili stanove i svojoj državi a, u narednih 20 godina vratili ta sredstva. Ne bi 20-25 godina, mnogi od 91. godine, mm -hmm. ne bi plaćali kirije i bacili 20, 30, 40 hiljada maraka ili sadašnjih evra u bunar i dalje bili postavljari. Tu je, Hrva, tu je Srbija, nažalost, zakazala, ali ja kažem, bolje ikad nego nikad, zato apelujem, ako me sreza izbjeglice, ponavljam, da maksimalno brza, da konačno ti ljudi koji su najveće žrtve ratova na prostoru Bivše Jugoslavije konačno dočekaju svoj krov nad lavom i da više ne moraju da, da bacaju pare u bunar, nego da, te, da ta sredstva mogu da koriste za re, ove, svoje porodice i za ostale stvari koje se tiču svakodnevnog života. A pošto lagano trebalo bi da privedimo emisiju u kraju, pomenut ćemo svakako i častopis na samom kraju ove emisije. Moram da ospitam i kakva je politika bošnjačkih političara danas prema Republici Srpskoj? Pa, politika bošnjačkih političara se nije premijenila od 1992. godine. Znači, to je politika Ali Izebegovića, to je politika čiji cilj je stvaranje unitarne, jedinstvene Bosne i Hercegovine, E, u, ta politika ne vidi Republiku Srpsku i krajnji cilj te politike jeste ukidanje Republike Srpske uh e, zvanično starijem, ne samo bošnjački političari, nego i <clears throat> intelektualci, e, crkveni dostojanstnici e, Republiku Srpsku smatraju zlo, zločančkom tvorvinom, a, a, a bošnjačka je a, politička, intelektualna i vjerska elita a, a, smatra da je Srbija počinjela genocid mm -hmm. i smo pokušaje Alio Bakere Zedbegovića, mm -hmm. njegovih saradnika da se proba ići sa revizijom a, presude a, pre Međunarodnom sudu pravde da se pokuša na svaki način da se Srbija optuži za genocid i da se čita srpski narod optuži za genocid. Dakle, i u Sarijevu kao i u Zagrebu, nema spremnosti da se suoči sa svojom pogrešnom politikom Z, a, a, Srbija aktualno rukovodstvo, znači ono sa predsjednikom Vučićem, pruža ruku saradnje, pruža ruku pomerenja e i, i Zagrebu, i da. Sarajevu, da. i Prištini, naravno u kviru rezolucije 12.40 i 4. Međutim, te tri strane odbijaju taj dijalog, odbijaju saradnju, odbijaju da odbace e, ratnu politiku stvaranje jedinstvene Bosne i Hercegovine, ratnu politiku Hrvatske koja Oluju smatra svoljačkom akcijom, nego dalje tome istrajavaju. Zbog čega? Ne samo zbog sebe, nego zbog toga što njihovi mentori, što zapadne sile i dalje vode politiku dvostrukih standarda. I ohrabruju ih da vode tu politiku. To je ono što nije dobro i ta politika Zvaničnog Sarajeva stvara stalne napetosti. Videli smo pokušaja da se ukine 9. januar dan Republike mm -hmm. uh, Srpske. Vidimo pokušaje uh, da se da, dovede je, u pitanje sama da Republike prošen, Srpska. Da. Vidimo uh, odnos prema Srebrenici gdje Maka uh, uh, Izetbegović i drugi bočki političari i, i crkvi dostajastvenici govore da je pomerenje sa Srbijom moguće ako Srbija se odrekne Srpske, ako Srbija prizna genocid uh, u Srebrenici, ako Srbija prezna, prizna... Ovaj, da je e, izvršena agresija i da je bombardovano Sarajevo. Znači oni nisu spremni da se odreknu ratne politike ponavljam. Nisu spremni da sednu za sto, da kažu hajdemo da imamo jednak odnos. Pustimo sad e, prošlost, nemojmo o tome raspravljati, tu se ne slažemo, alajmo imati isti odnos prema zločinima. Hajde da poštujemo dejtonski mirovni sporazum. Dejtonski mirovni sporazum jasno kaže da je Bosna i Hercegovina složena država koja je od dva entiteta, Republike Srpske i Federacije BiH, i da su sva tri narodna konstitutivna, i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci. To ne odgovara bošnjačkoj politici, to ne odgovara dijelom međunarodne zajednice, i zato ponavljam, mi nećemo imati još dosta vremena a, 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 jednu tolerantnu jednu politički i stabilnu situaciju na području Bosne i Hercegovine. Samo da pomenemo, i ovo za kraj predsednik Vučića 2015. godine nije imao problem da odi da u potočare i da se pokloni muslimanskim žrtvama, što je ovako jedan veliki plus, tako kažem, bio i u Srbiji, ali i u svetu, onako, baš je dočekano najbolji mogući način, ali vada Srbije je pomogla srebraniti sa 5 miliona evra za razne projekte, što je takođe velika stvar. Ja lično mislim da je, da je Trebalo e, Dobro je da se e, naša, Naši predstavnic, predstavnici Zadnjični e, predstavnici poklone e, Žrtvama iz drugih naroda Ali mislim da treba i tražiti Da se i predstavnici Faka. Bošnjačkog hrvatskog naroda Poklone i Srpskim žrtvama Da, da e, bošnjački političari dođu U Bratunac i da se poklone Žrtvama preko 3000 vjenih Srba U srednjem podrinju Mislim da je dobro da je e, Srbija Pomogla sa pet miliona evra a, a, projekte, ekonomski da. razvoj, odnosno projekte o Srebrnici, ali mislim da bi bilo dobro da je istovremeno vlada Republike Srbije izdvojila tolika sredstva, pet miliona evra a, za a, projekte ekonomskog i drugog razvoja a, četiri srpske opštine u Federaciji BiH. To su Drvar, Glamoč, Grahovo i Bosanski Petrovac, jer a, Srbi, podanja u Federaciji BiH odnosno preostale Srbi, žive jako loše i, i počelo je proces seljavanja. I mislim da bi jedan iznos od 5 miliona evra istovremeno, to je moguće sada, u te četiri opštine i generalno taj zapadno-krajiško zapadno područje u kvire Federacije BiH bio snažan impuls a, a, tim Srbima da se seljavaju da ostanu na tim područjima a vjerujem da bi ta sredstva omogućila da se jedan značajan broj Srba zaposle na tom području i na taj način obezbedi egzistenciju sebi i svojim porodicama. I poruka parodicama. da Srbija tako misli na njih. Naravno, Naravno. Vi ste doneli jedan časopis Srpsko kolo i odmah što mogu da primetim na Čirilici je, što je, što je stvarno još sjajno. Još razno na razlove, da. i na Ekarskom narječju. Ah. Znači to je... Kažete uh, o čemu se radi, ko izdavač je izdavač i čime se bavi? To je najtiražniji list mm -hmm. u Srbiji koji izlazi, jedno od rijetkih koji izlazi na Ćirilici, ali na Ekarskom narječju i namijen je građanima Srbije koji su rodom i porijeklom sa područja A, sadašnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. A, list je počeo da izlazi krajem 2015. godine, izlazi jedno mjesečno u tiražu od 30.000 primjeraka. A, mi ga distribuiramo a, a, našim zemljacima, su narodnicima da se nađe? putem pošte, Mislim. zatim a, na tribinama, na izložbama, na krajičkim Hercegovačkim večerima a i ravno ga šaljemo i svim poverenicima za izbjegljice svakoj opštini tako da svako ko želi može taj list a, da nađe u povereništvu za izbjegljice svoje opštini također mi na kraju na, na, na predposlednjoj strani imamo jedan oglas Gdje svako uh -huh, ko dođe uh -huh. pošto ovoga lista može pozvati našu redakciju u Novome Sadu uh -huh. i ako želi mi mu pošto možemo slati 5, 10, 15 primeraka svaki mjesec, ne samo za njega nego da podijeli svojim komšijama, poznanicima i rođacima. List je veoma a, sadržajan, ima 32 strane i unutra ima a a a, a i tema iz istorije vidim svi mogu a, sve da kažu nema cenzure nema, je cenzura, ima tema iz istorije ima tema <laughs> iz kulture da. ima tema iz naših krajeva kako žive Srbi u uh -huh. federaciji uh -huh. u Hrvatskoj uh -huh. i u Crnoj Gori imamo ovaj a, tema iz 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 eparhija I o, pratimo ovdje naravno okupljanja naših zemljaka znači turnire u košarci u futbalu a, zatim imamo a, posebno a, dvije strane vezano za Republiku Srpsku, za obremeni otačbinski rat, znači pratimo sjećanja na, na, na stradale eh, pripadnike Vojske Republike Srpske, imamo neko, četiri strane posjećene Kosovo i Metohiji. Znači, tijeli smo, nema jedan poseban bukotili, pri, prilog, da pored Hrva, područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine, znači Kosovo i Metohije je treće stadalničko područje Srba i mi smo htjeli na taj način da pošaljemo poruku da se osjećamo sa našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji. Dakle, list a, je video 30.000 primjeraka i drago nam je da postoji sve veće interesovanje naših sunarodnika, ja ih pozivam kad god su prilici, nekada se slobodno jave na ove telefone koje imaju, imaju listo i s mogu da odu na naš sajt, ja ću ga sad reći, to je sajt Saveza Srba iz regiona, koji je inače osnivač lista, Srpsko kolo, tamo imaju naše telefone, tamo imaju elektronsko izdanje i mogu slobodno svaki dan da pozovu i da naruče svoj primrak lista. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Komentar i Stare Pazo. Hvala vama na pozivu. Poštovani gradaci, hvala što ste bili sa mnom i ovog petka. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.